Sigurno je veličasni denac niko jako lijepo prodiko da, kaj ta moja mama je tak glupo premeši. Aj vole kaj nima nimo, jer 2 do kruna dojde. Joj, celo popolne bo mi pamet solila, a verič kesno. 2 kruna mene, pazi, koga boš gledala. Joj, pazi, s kim se boš spominala. Joj, pazi, s kim beš na kolo. Staj je vemenka badala. Ona misle da sam ja jako malo. A gledaj kak sam velika zrasla. Ona je sabila da ja studiram medicinu i još škola Zagrebu. Joj. Pusti neka. Lepico, daj ti Bože glavu sa svetem više. Ja si se znala? Ja si dobro, da. A pa ja raspravim. Onda zajtra kad složimo mi dve. Joj, tak je dobro izbere čapuka sa jedan denes. Sam se mislila sigurno nekaj lepo kad ste tak Bogom ima. Ja. Joj, da križi boliju. Mislite valjda jako dobro nastala nekaj. Ja. Joj, pucka, snikla bleda. A mama, sam ti već tak par mjeseci, a još ti par mjeseci sigurno budem. Ja. Sam ti premalo na friškem zraku. Ja znam. Znaš da se samo uči. Gledaj kako se zažavim knjige. On smo baš debatirali, da smo od Meše išle Klora i Štefa, da njima da su to tak debelje knjige. Ale seljače, kad tu nas mužnice ne veljaju. Ja znam kakvi su to ispiti, ne? Ja čuj, a razumim, malo neke goste, malo bolje vidiš. Mora? Nisam da mi niti cijela litra nakon odla. Vode, kaj ne. Mora si dažno se mnogo. Tak, samo majko, nekaj ne bude. Kaj se mreš? Nikad. Sam mislila da mi je nekaj dole stalo. Vinuka, ne? Ja. Znaš kaj mi je leta, kaj si si ja ovak mislila? Imamo čas, opet se boš kuhal. Mislim ti ga tak malo pospominala, znaš kak mama i četec. Mora. Imaš čas? Pa imam. Malo knjigu, pust, daj mira. Znaš kaj? Sam te štela nekaj pisati, a sam naša vredila. A kaj, bi sam ti ja ne udetila. Znam ti tak jo. Znaš kaj? Imaš možda dečka? O, ne, dečka nimam. Znaš da mi je knjiga i škola na prve. Ja, kako znam. Ali znaš kaj? Već tvoje sekoj drašice vse imaju poljanu, tvoj i troj djece. A ti si rota se moći iz Zagrebu. A sam ti samo štela nekaj reći, čuj, medicina je ne mala stvar. Ali, dok si boš ti već dečka zvirala, kad naš gledala prav takoga kak ja uporim Joža, vsi seli veliju da je prešitjeni, da to ne moći logati uče. I znaš kaj još? Ti doktorica, u Belini, un automehaničar. No, slušaj me, Leno. O, ja, mama, ja. To ti ne ide nikak skupa, znaš? No. Ko je, be? Violeta, ribica moja. Kaj sam te već tako raspoložila? Aj, prosim te, kaj dragoga Boga. Daj mi govoriti, ribica. Ti bom sam čas bajki. Daj, samo te veo. Kakki? Kakki? Jezuši Marija.
Jaj, ne, to ne rabi, kaj si ja mislim. Ne. Ti si odpravil poštene i točne rižene i to kaj bi tvojno. Violeta? Koja? Si ti morate žmirka? Ne znam. Kako ovo već ne mogalo? Nesrećna kučka. Dok ti studiraš medicinu, ja tebe moram pitati, Violeta, si ti morate trudnica? Joj, mama. Ne znam. Ne znaš kud si hodila, kud si se takla, od duha svetoga, sigurno nije začetu. Joj. Gledaj na sin. A bude morati i un doktor. Ide nešto ljivkati, poveć i gotovo. Kaj tu je? Ne znam. Marte. Naš. Ivan studira strojarstvo. A, onda dobro, onda vođenir. Nema ne. Ja. On je tu. Ja? Ja, mama. Ali Marko. Ko? Marko je komor, naš meni. A, ne, dobro. Ti delaj kaj hoćeš, ali ja ti slušavam te nagrad. Ali se vam moram premisliti napred, saj dojdi i temperatura mi je droga i tlakica. Kaj ne? Znaš kaj, Violeta? Kaj? Kaj tu treba biti spavatan? Ti varno nekaj bila spametna, si znala rešiti sve probleme koji su se v seli dogodili. Tako ti ve. Znaš kaj? Kaj? Moraš čim prije zamuž. Ja? Ja? A za to? Jaj, za koga? Puno za mene pita. Za kvarno na jazu. Sada vikend, hvala, pa kupi ti nešto, ti si prepovedala da je smogani, da je bube, da je seljo, a vana boju ove. Dite drago, mene baš tako treba. Baš tako. I znaš kaj? Ti se nekoga upraviš i još nek se malo mi smirimo, ja ti sad rečem nekak druge idu i onda ide tvoja mama u akciju.